Uspostavljena je i Skype komunikacija sa nekima od njihovih najbližih. Ma dobro smo, eto, samo da ti kažem, znači djeca puno ne pominju, znači do sad sve je okej i malo punu podršku, znači od svih rodbina, prijatelji, da sam osjetljiva, ali uglavnom sve u redu. Nemoj da brineš ništa, to je zbog kamera malo, zbog kamera sam malo zbunjena, ali uglavnom znači nemoj da brineš ništa. Imamo baš punu podršku za sve probleme, evo obraćamo se i Jadranki i tu su, znači pomogli su nam već, rekla sam ti oko vode, sve je riješeno, drugo ništa da ti kažem. Meni je bitno samo da se vidi dobro tamo i... Vaši, recimo vidiš ti mene sad? Vidim se, da. Dobro izgledaš. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Redžić.